Ćao svima, nadam se da ste dobro i dobrodošli u prvi video koji snimam odmah nakon povratka sa odmora, što se, ja se nadam da i primetiti po mojoj boji, koja nije ona standardna sir bela, nego ipak imam neku boju, uprkos ovom reflektoru, čak sam i uživo malo tamnija i moram da kažem da nakon godinu i po dana izlaska iz Beograda, putovanje mi je bilo preko potrebno. Sunce, more, plaža, spavanje, hrana, uživanje definitivno me resetovalo onako potpuno i sada sam maksimalno spremna za nove pobede, maksimalno motivisana i jako se radujem što ćemo danas popričati na jednu meni jako interesantnu temu koja je po prvi put na ovom kanalu bila aktuelna pre ravno godinu dana, ali prije toga hoću da vam kažem i da vas pozovem da mi šaljete predloge za nove teme. Često mi pišete i postavljate mi pitanja koje se i ne tiču isključivo ličnog razvoja, rade na sebi, muško-ženskih odnosa i tako dalje. Neke od vas zanima i ishrana, neke od vas zanimaju treninzi, neke od vas zanimaju i neki beauty savjeti i tako dalje, mada i dalje želim da ovaj kanal ostane onim svojim standardnim okvirima, ali zašto da ne, možemo izaći povremeno iz istih, tako da pišite mi šta želite da snimam sledeće i koje su to teme koje nisu ove standardne, koje bi vam eventualno bile interesantne, jer sam sada baš nekako onako inspirisana za snimanje i to treba iskoristiti. Elem, ženska energija i kako je negde probuditi u sebi, kako pokrenuti taj flow, jeste nešto o čemu sam ja po prvi put pričala na ovom kanalu, kao što sam rekla pre godinu dana. I tada sam primetila ogromno interesovanje za istu temu. Među vremenu sam održala čak i radionicu koja je bila vezana za ovo i nosila naziv Probudi svoju žensku energiju i definitivno će to biti jedna od radionica koju ću od septembra, to jest od nove negde sezone, svakako i ponoviti. Ali ovde na kanalu među vremenu nisam se preterano bavila time i nisam vam pričala kako ja napredujem po pitanju svoje ženske energije. Mislim da je to možda negde i očigledno. Često mi pišete kako zračim, kako vam drugačiju energiju neko emitujem. I da, definitivno mislim da upravo taj neki moj svesni rad i svesno okretanje ka toj svoj ženstvenosti jeste doprineo delimično tome. I voljela bih da danas popričam o tome šta zapravo u praktičnom smislu radim na dnevnom nivou, kako bih jeli taj svoj vibe održala na onom nivou na kome smatram da treba da bude, jer sam neko ko je godinama bio totalno muško energiji, iako se to po mom izgledu ne bi moglo reći. I ono što bih na početku želela negde da razvojimo jesu ženstvenost, ona u fizičkom smislu, i ženska energija. Ja znam mnogo žena koje su, kada ih pogledate fizički, recimo na fotografiji, oličenje ženstvenosti, dakle imaju sve ženske atribute, jako su negovane, doterene, sređene, ali kada sednete preko puta njih, vi imate utisak da pričate sa jednom jako strogom, preciznom, tačnom osobom, što ne kažem da ne treba da budu ženske osobine, ali svakako treba da se manifestuju na drugačiji način od onih na koje smo mi naučili da ih manifestujemo. Delimično je za to odgovorno i poslovno, ajde da kažem, usavršavanje, odnosno poslovna sredina koja negde potencira tu mušku energiju i mi i dalje živimo u svetu gde muška energija jeste dominantna, ali ako se osvrnemo na ovu situaciju baš koja nas je zadesila, koju sam pomenula na početku videa, i ako je sagledamo sa neke šire slike, između ostalog smatram da je bila neka vrsta poziva za vraćanje toj ženskoj energiji, odnosno za vraćanje u onaj mir i onaj osjećaj da nismo toliko u mogućnosti da preduzimamo akciju, nego da smo primorani bili da se prepustimo, da kod sebe razvijamo poverenje, da kod sebe razvijamo osjećaj da moramo da budemo vođeni nečim jačim od sebe i da nije sve na nama, da ne možemo biti u potpunoj kontroli. I kada pričam o izolaciji i tom čitavom periodu od pre više od godinu dana, ja negde izbegavam da to komentarišem na taj način, jer često od ljudi ne budem shvaćena na pravi način, ali meni je taj period bio jako blagotvoran u ovom ličnom i individualnom smislu, na način da sam po prvi put u životu bila prinuđena da se suočim sa sobom i da negde budem u potpunosti lišena te kontrole koja je meni onako velika, velika boljka, u smislu volim da sam u kontroli i godinama je ta potreba za kontrolom meni lično stvarala razne prepreke koje
nisam morala da imam u životu, ali baš iz te želje da sve bude onako kako ja hoću i da nad svime imam uticaj, jesam sebi otežavala mnoge situacije. I sećam se da mi je i tada jednom jedna žena rekla, kada me videla kako se ja koprcam u toj želji da sve bude kako ja hoću, da ja sve mogu da ispratim maksimalno, rekla, ali divna, zašto se sebi jednom ne skloniš sa puta? I kada se desila čitava situacija prošlog marta, ne moram da pričam ni kako je bilo, svi znamo, po prvi put sam bila u situaciji da moram, htela ne htela sebi da se sklonim sa puta. Apsolutno, znate svi kakav je to osjećaj, nije bilo ništa što možemo da učinimo, ništa što možemo da preduzmemo, ništa što možemo da predvidimo, ništa na čemu u datom trenutku imamo kontrolu i sve što je bilo moguće jeste prepusti se, imaj poverenja u neku višu silu, što god to bilo, za nekoga je to Bog, za nekoga univerzum, za nekoga život, zovite kako hoćete, ali imaj poverenja u tu neku energiju, ajde da tako kažem, koja je inteligentnija od tebe i radi samo ono što u datom momentu u tvojoj moći, a to, priznaćete, nije bilo puno opcija, ali ja sam tada zapravo nesvesno počela da razvijam upravo one osobine, odnosno ono što i imam u sebi, ali što je negde ostalo nerazvijeno, a koje su dovele do tog buđenja ženske energije u meni. I sada kada pričamo o ženskoj energiji, ono što moram da kažem jeste da ne treba ljude posmatrati crno-belo. Dakle, ženska i muška energija su prisutni u svakome od nas i muškarci imaju i žensku energiju u sebi, žene imaju i mušku u sebi, ali je jako važno da budu dobro izbalansirane i da u određenim situacijama koje zahtevaju stepen određene vrste energije delujemo iz one koja je adekvatna. Dakle, nekada će određena situacija od nas, iako smo žene, zahtevati da reagujemo iz svoje muške energije. Nekada će muškarci reagovati iz svoje ženske energije, ali je jako važno da se tu ostvari taj pomenuti balans. Žene koje su u muškoj energiji su obično one žene koje su baš zbog toga što okruženje negde to diktira i zbog toga što su možda na određenim poljima navikle da reaguju iz te muške energije, kao što je recimo posao, zaboravile vremenom da se vrate onu svoju žensku energiju u drugim situacijama, pa su u toj muškoj energiji ostale i u emotivnim vezama, i u prijateljstvima, i u porodičnim odnosima i generalno su vremenom prešle u način funkcionisanja koji im nije prirodan. I moram da kažem da društvo ovo vrlo lukavo podržava, jer sve te žene koje su pretežno u muškoj energiji, koje zbog toga sigurno pate, a ja znam da me razumete o čemu pričam ukoliko ste se u ovome prepoznali, dobiju vrlo pohvalne epitete, kao što su jaka žena, uspešna žena, moćna žena. I vremenom je došlo do potpunog iskrivljenja tog pogleda na pojam jake žene. Jaka žena ne znači žena koja je, ja to volim da kažem i to sam već više puta spominjala, jako lepo doteran i negovan muškarac. Ženska snaga zapravo ide iz potpuno drugog izvora, a taj izvor potiče iz tog ženskog principa, koji nije akcija, koji nije inicijativa, koji nije ona vatra koja ide, koja stvara, koja preduzima, nego koja je više okrenuta primanju. Dakle, ako bih morala da negde objasnim mušku i žensku energiju, odnosno pojam muške i ženske energije u jednoj reči, kod ženske energije to bilo primanje, a kod muške energije davanje. Dakle, žene po prirodi jesu više pasivna bića, što ne znači da su apsolutno pasivne, bespomoćne i da neće preduzimati akcije, naprotiv, ali je jako važno da se naučimo da nam stvari i dođu, da nam se stvari dese, da nam neko nešto da, da nam neko nešto pruži i da ne moramo sve same sebi da obezbedimo u svakom trenutku. Iako ćemo to moći, iako to umemo, ono što je jako važno kod ženske energije i kod buđenja iste jeste da naučimo da dopustimo da nam nešto dođe. Pritom ne mislim na materijalno. Ono što će vam biti prvi negde simptom da niste u pravoj energiji jeste činjenica da ne umete recimo da primite ni kompliment, da ne umete da prihvatite pomoć, da ne umete da prihvatite nešto što vam neko eto tek tako da, bez da počnete da objašnjavate da to i nije nešto što vama pripada ili da se preispitujete da li ste to zaslužile. Dakle, prva i osnovna stvar, evo sada prelazim na ovaj praktičan deo, koji sam ja počela da vežbam u poslednjih godinu dana, jeste
prihvatanje, kako nekih okolnosti na koje ne mogu da utičem i svesno odustajanje od nekih akcija koje u datom trenutku i ne mogu da preduzmem. Ja bih ranije u situacijama gde čak i ne može nešto da se uradi grčevito htela, smišljala šta mogu, kako mogu, zbog čega i tu trošila ogromnu količinu energije, potpuno bespotrebno i toga nikada nisam imala nikakav efekat, čak sam umela i da zakomplikujem određene situacije. E sada sam počela svesno da vežbam to nereagovanje onda kada zapravo i ne mogu ništa da uradim. I da vežbam prihvatanje. Prihvatanje situacije i poverenje u život da će mi dostaviti prava rešenja onda kada su mi potrebna. I uvek je bilo tako. Vežbala sam primanje. Primanje upravo komplimenta, primanje pomoći, prihvatanje pomoći koju ranije nisam znala ni da tražim, a ni da primim čak ni kada mi je bila nuđena, jer sam smatrala da to što rade neke te kilave žene, te njanjave. A opet moram da kažem, žene u pravoj ženskoj energiji uopšte ne moraju biti njanjave, ali ja sam to tako videla. To su one, ja sam volila da kažem, koje ne umeju same ni u stepenice da se popnu i nekako uvek bolje prođu. E, nije reč o tome da ne umete ni u stepenice da se popnete i da ne umete da brinete o sebi, već upravo da sa sebe skinete bespotrebne terete koje ste same sebi nametnule. Žene, time ćete i muškarcem učiniti uslugu jer će oni konačno ponovo dobiti ulogu u vašem životu. Ono što negde dolazi kao posledica tog disbalansa jeste da muškarci pored takve žene počnu da se osjećaju nekako suvišno i inferiorno i onda počnu da vam dolaze u iskustvo muškarci koji su pretežno u ženskoj energiji, a koji vam po pravilu nisu privlačni. Ono što moram da kažem kada je taj pojam jake žene u pitanju jeste da su ga vrlo lukavo podmetnuli i da ga koriste upravo oni koji žele nas da imaju neku korist, odnosno koji žele da mi završimo njihov deo posla, šta god da je u pitanju. I svi znamo da jake žene koje su perfekcionisti i kontrol frikovi to uvek preuzmu i da se narade za 10 ljudi. Naravno, nikada ne budu za to adekvatno ni nagrađene, ni pohvaljene, ali one smatraju negde da to moraju. E pa, jedna od jako važnih lekcija je da naučite da obaveze delegirate, odnosno da pustite ljude da rade njihov deo posla. Opet kažem, šta god je u pitanju, bilo da je u pitanju neki privatni odnos, bilo da je u pitanju poslovni odnos, nemojte se petljati svuda i nemojte svuda biti porub u D, nego radite ono što je do vas, što će vam ostaviti dovoljno prostora da to uradite kako treba i da uradite kvalitetnije, a s druge strane, naučit ćete ljude da rade svoj deo posla i neće se vremenom podrazumevati da vi radite sve za druge. Jer jako je važan taj moment naučiti da sebe negde zaštitimo i da postavimo te jasne granice, ej, moje je do ovde, preko ovoga ja se ne petljam, a ne sebe natovariti kao mazgu i svojim i tuđim obavezama i onda na kraju dana biti izmrcvarena, umorna, isceđena kao krpa, ali dobiti taj epitet jake žene. I tu dolazi onda i do raznih problema i do raznih situacija gde vi meni šaljete poruke, ali kako ja uvek se lepe na mene, tako neki bezveze likovi, neki muškarci njanjavi i tako dalje. Upravo to, kako bi se privukle muškarca koji je u muškoj, onoj pravoj muškoj istinskoj energiji, morate kod sebe probuditi žensku energiju. I upravo tim ostavljanjem prostora sebi da vam neko i pomogne, da vam neko nešto pruži, da neko vam bude oslonac, bit ćete privlačeni tim muškarcima. Pravi muškarci u muškoj energiji će konačno ponovo pronaći svoju ulogu u vašem životu, jer je u trenutku kada ste vi ta žena ratnica, majka kraljica i sve ostalo što su nam nametnuli, da moramo i da sve ispod toga bez veze, tada deluje da taj muškarac nema šta da traži pored vas. Muškarci vole da se osete da mogu da vam pomognu, da mogu da vam učine, da mogu da budu jači od vas i to je ono što ćete postići time što ćete naučiti da ih u to pustite, a ne da se petljate u sve, ne da se sa njima takmičite ko je veće muško. Tako da je to još jedna od stvari koju sam ja vežbala i nije mi uvek bilo lako, ali je jako lepo kad shvatite koliko daje dobre efekte. Ono što mi je posebno bilo važno jeste da negujem svoje telo, ali ne na onaj način kako sam to radila do tada. Ja sam uvek bila neko ko se neguje, ko pazi o sebi i tako dalje, to nema potrebe da naglašavam, ali sam sada počela to da radim iz one istinske ljubavi. Moj dan bi ranije izgledao tako što ja, aha, treba da završim to, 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 to i to, treba da odem tu, tu, tu i tu, da sredim nokte, da sredim kosu itd. I sad sam to smatrala kao još jednom stavkom u onim dnevnim obavezama i onom dnevnom haosu. Ja sam počela
istinski da uživam u svom telu, jer nikada nisam u svom telu uživala kao protekli godinu dana, nikada ga toliko nisam voljela, iako ne smatram ni da je savršeno, ni da je perfektno, ali sam zaljubljena u svoje telo i počela sam zaista da uživam u svim tim ritualima koji služe da ga neguju i da ga učine zdravijim, lepšim i da mu zapravo iskažu vrstu ljubavi. Odnosno, ono što je ključ jeste da sam sve što radim za sebe i za svoje telo počela da radim iz one pozicije ljubavi. I ja sam pričala skoro jednoj drugarici, ali zaista je tako, kada tako pristupaš stvarima i odlazak na pedikir postaje jedno jako spiritualno iskustvo, jer ti uživaš u tome, ti uživaš u svim tim sitnicama koje zapravo i treba da budu nešto u čemu ćeš uživati kao žena. Mi kao žene imamo mnogo toga u čemu možemo da uživamo, u čemu možemo da budemo i kreativne, samo ako to naučimo. Tako da, ovo su neke od stavki, ja sam ovde zaista samo zagrebala po površini, jer hoću da ostavim materijal što za buduće radionice, što za buduće teme vezano za ovo, jer svakako ovo neće biti jedini video vezan za ovu tematiku, ali neka bude jedan lagani uvod i svakako ću se u narednim videima pozabaviti i time kako da muškarci, koji znam da prate itekako i koji su itekako i prisutni na radionicama, negde pojačaju i probude tu svoju mušku energiju, jer mi to pišete i pitate me, tako da to će definitivno biti neke od tema kojima ćemo se baviti u budućnosti, ali tema ženske i muške energije, odnosno balansa ženske i muške energije, jeste nešto što smatram jako važnim, o čemu sam već pričala, ali evo nakon godinu dana što svesno grade na tome kroz te neke sitne dnevne akcije, što prosto osvešćivanje nekih delova sebe kojih nisam bila svesna i gde nisam bila u potpunosti ni osvešćena koliko samu sebe sabotiram i kočim, možete sigurno prepoznati promenu i mogu da kažem da je život mnogo lepši i mnogo lakši i da se zaista fantastične stvari dese i da čak možete i na tom materijalnom planu, u poslovnom smislu, mnogo više napredovati ako neke stvari radite iz energije koja vam je prirodna i koja vam je adekvatna. Vi niste svesne koliko iz te kreativne ženske energije možete imati i poslovnih uspeha samo kada naučite da je koristite na pravi način, a to će svakako biti jedna od budućih tema, kako iz ženske energije pristupiti poslu, jer smo navikle da to radimo iz muške, ali o tom potom video bi trajao 3 sata kada bih sve strpala u jedan. Nadam se da vam je ova tematika interesantna, ukoliko jeste pišite mi, očekujte u skorije vreme i video vezan za mušku energiju i vezan za to kako da ih zapravo na kraju izbalansiramo i jedni i drugi. Pišite mi predloge, kao što sam rekla, za nove teme, jedva čekam da pročitam i da se bavimo svačim nečim zanimljivim na ovom kanalu u buduće. Vidimo se u narednom videu za koji dan, a vi do tada uživajte u svemu ovom što vam snimam i koristite to maksimalno, jer sprema se svašta interesantno od septembra. Ljubim vas!